Slušaj vamo kad pričam. Slušajte, dolazi nam moja tetka iz inostranstva, vaša baba tetka, u inspekciju da vidi da li je sve spremno pred svadbu. Najbolji smo. Slušajte me ovako, molim vas da me slušajte. Znači, jako je bitno da se sad svi lepo istuširate, da operete vaše zube, vaše noge, čiste čarape i gaće, sve ta bude čisto, jer od nas nam sada zavisi kako će ona da se ophodi prema nama, da li će možda za neku svadbu, za ovu svadbu moje kćeri da dobijemo, na primjer, auto, što da ne, radit ćemo na tome, mada ona kaka je stipsa, dobro da dobijemo i 200 evra. Ali moramo biti fini. Ajmo sada dezinfekcija, deratizacija, kontaminacija, kreći. Guten Tag. Tetka, meine liebe Tetka, Dankeschön für Dankeschön, kamen Sie, uđi, moja tetka, kamen Sie tu ugaona. Džaba gledaš Terminatorka, sve smo očistili. I ruke smo, tetka, oprali. Vidi, evo radila i French. Gudi. Vorin mladoženja. Evo ga, tetka, tu je. Sad smo mu radili dezinsekciju. Freut mich, Sie kennen zu leer. Meine Gott. Pa da je nađe Rumuna. Nije Grande Mutter, tetka, on Rumun. On samo nema kola. Jeste, tetka. Tolike pare dade za dozvolu, a nema kola. Pa jel on arbajtuje? Arbajtuje kao građevinac. Znači, ipak Rumun. Pa je sad i mene zbunila. Pa jeli zetel sti Rumun? Nein. Ja sam Srbin bez auta. Jate. Nema ni stan, živi ko podstanar, mene tuga ubi. Ali dobro, ajde, manje je stan nego nema auto. A varum zet ne kupiše na utišen? Pa tetka, mnogo skupi ovde automobili, to u inostranstvu mnogo jeftinije. Pa u inostranstvu više niko ne vozi autišen, nein. To se idu peške, to brinu o svom die Gesundheit, zdravlje, to se brine o okolini, to se misli zeleno, oblači se zeleno. Nein. A jel, sestro, još voliš da prdiš po ulici kad hodaš? Meine Gott. I jel voliš još iz tvoje mečke kroz prozor da izbacuješ pepeljaru i đubre? Katastrofičan. Ode utišen.